Dobrodošla na moj kanal, ja sam Pivokosa, vi ste vi, a danas ćemo da pokušamo da napravimo kompletan ručak, prilog, glavno jelo i desert za manje od sat vremena. Ova ideja mi je pala na pamet zato što je na prošli video koji smo snimali, gde ja pravim domaći čips, par vas imalo komentar na to što se on peče sat vremena i da niko nema vremena za to, tako da poznavajući dosta ljudi koji mnogo više naručuju nego što kuvaju kod kuće, zato što kuvanje kod kuće zahteva mnogo vremena i oni nemaju to vreme i inspirisana bukvalno komentarima svih mojih drugara kako ne vole i nemaju vremena da kuvaju, došla sam na ovu ideju da vidimo da li je to zaista toliko teško, da vam dam par ideja za šta možete praviti kad tako nemate vremena. Znam da sam rekla da će biti tri generacije, ali baka je na selo u poseti svoje dragoj sestri i nije htjela da se vrati kad je planiralo, tako da baka uživa i provađa se i nismo htjeli da je diramo. I to je to. Kad se vrati, snimat ćemo. A do tada se družite sa mnom. Stavit ćemo ovdje tajmer. Ja nisam ništa pripremila za snimanje, znači nema ništa, nije oprano, ništa nije pripremljeno. Počinjemo od nule. Kao što biste i vi kod kuće, da vidimo da li je to moguće i kako će ispati. Glavno jelo i desert su recepti koje pravim stalno, zato što su toliko jednostavni, a čorbu ćemo probati prvi put, tako da to će možda, ajde, tražiti malo više vremena, ali sumnjam. Tako da, hajde da počnemo! Prvo ćemo upaliti rernu na 200 stepeni i onda ćemo da stavimo našu piletinu da se peče. Uzet ćemo tepsiju. Na nju staviti papir za pečenje i za glavno jelo pravit ću nešto što jako često pravimo momku i meni, a to su bataci i karabataci u rerni. Rerna je vaš najbolji drugar ako nemate vremena. Bukvalno šta god stavite na ovaj papir, sad će se lijepo ispeći meso i bilo koje povrće. A ovo su samo naši favoriti. Ja, iako je nas dvoje, odem u mesaru i uzmem 6 batak karabataka. To valjda se tako množi. I poređam ih ovako na tepsiju. Mi pojedemo naravno po jedan, tako da uglavnom imamo i sutra šta da jedemo, a nekada i treći dan. Uš, uzveki veliki, ovo ćemo imati, voga mi trajeće. Ovu kesu ćemo koristiti kao za đubre. I sada, začinit ćemo našu piletinu sa začinom za piletinu, tako se zove, jel da? Mi smo ovo kupili u metrou, mnogo ogromno, mama i tata i on je jako brzo postao moj omiljeni začin. Tu je smešna začina prosto za piletinu, one su uglavnom iste. Ako ne volite kari ili te ukuse, te smeše, prosto napravite svoju omiljenu, ako pravite često piletinu, ako ne, onda valjda imate smeše koje valite. Namazat ćemo začine i sa jedne i sa druge strane i tako ćemo staviti da se naša piletina peče. Znači, samo sa začinima, batak karabatak ima dovoljno masti u sebi, za nas, jel, da ne mora ništa da se oni ulje, da se stavlja mast na njih ili tako nešto. Oni će pustiti dovoljno masti sami po sebi. Ovo su baš ogromni. Uglavnom budu malo manji. I ovaj začin se nama jako dopada. Bukvalno je toliko lep, napravi jako lepo i hrskavu koricu. Onako savršeno začinjeno. Njima ne treba na kraju ni sos, ni ništa. Mi smo toliko zaljubljeni u ovo jelo da ga jedemo svake nedelje, a nekada i više puta nedeljno. I još je toliko lako. Samo svratiš u mesaru na putu kući, kupiš batak karabatak, staviš na tepsiju i ispečeš. Sad, pošto mi volimo jako slano, ja ću njih i posoliti još i pobiberiti. Ovo je apsolutno opcijalno, naravno.
Aj, mi volemo. Tako. I sada, redna nam se nije još skroz ugrejala, ali to ni nema veze. Stavim ih uglavnom na ugrejanu rednu na 200 stepeni na 40 minuta, ali ovo pošto je sad trenutno 150 stepeni, stavit ćemo 45 minuta i to će biti dovoljno. Koliko nam je trebalo? 5-6 minuta sve ukupno da pripremimo ovo. Sad ga stavimo u rernu i gotovo. Baš aktivni posao je gotov. Sad ću 45 i pošto moja rerna ima opciju da se postave dva tajmera, jedan da kada će da se ugasi, a jedan kada će da pišti, stavit ćemo da za 25 minuta nam pišti, jer je to vrijeme da stavimo naše povrće. Sada, naravno, povrće koje god želite možete staviti ovde. Mi najčešće jedemo krompir i pečurke, jer je naša omiljena prosto. Kada smo na dijeti, onda jedemo i tikvice koje isečam samo na kolutiće i isto poređam po tepsi. Samo malo nema mesta, ali uglavnom ima mesta. Ali ovaj put ćemo praviti čorbu od cukina i krompira, tako da ovaj put nećemo stavljati tikvice i na tepsiju. Ali zato hoćemo krompir i pečurkice, tako da hajde to da operemo. Ja pečurke ovako držim u frižideru u ovoj mrežastoj posudici i krompira sam malo prekupila. Sad ćemo da operemo neku količinu otprilike. E, tako, imamo krompire i pečurkice. Pečurkice ćemo ostaviti, a krompire ja sam birala malo manje, ali ćemo, pošto nisu baš mladi, ih preseći na pola. Tako. Neki ćemo i na trojkicu. Dok sečemo krompir, zaboravila sam, ja volim da ga potopim u vrelu vodu, da se on kao polu skuva, nekad ga kuvam, ali imam osjećaj da se tada previše raskuva. Tako da ćemo prokuvati prvo vodu u ketleru i preliti preko krompira. Tako. Što nam je mali ovaj. Tako, ove ostale ću ostaviti za čorbicu kasnije. Imamo tu naše krompiriće. Ja ih bogato zalijem solju. I njih ćemo da stavimo na ovu podlogicu za vruće i onda da ih prelijemo vrelom vodom. Pripremili smo sve što ćemo da pečemo u tepsi. Znači, kada prođe 25 minuta, ovo ćemo samo da izručimo, krompira ćemo da prelijemo. A za to vreme možemo da počnemo našu čorbicu. Proključila nam je voda. Prelit ćemo naš krompir. Da se on tu već malo kuva. Poklopiti. I ostaviti sa strane, zaboraviti na njega dok nam ne propišti redna. Za čorbicu trebaju nam ovako šerpica prvo. Za čorbicu nam treba prvo šerpica. Onda treba će nam cukini, peršun, mladi luk koji ću ja sada da operem. Imamo dimljenu slaninu, mladi luk, smrznuti kukuruz. Htjela sam stavim svež kukuruz, ali smo ga pojeli već, tako da ništa od toga. I ovo je ostatak krompira koji smo ostavili. Za početak stavit ćemo iseckane slanine na dno šerpe, da bi nam supa bila, čorbica bila jako ukusna. Stavit ćemo jedno četiri šnitića. Ja inače više volim domaću slaninu, ali smo i to pojeli, tako da sam morala da kupim ovu. Ali ajde, valjda je lipa.
propržit ćemo slaninu. Ja ne volim da dodajem višak masnoće, tako da ću ja na ovu slaninu da sipam samo malo vode ako krene da mi se lepi za dno šerpe. A ako ne krene, onda smo super. E sada. I sad kad ćemo... naše krompiriće ćemo prvo da oljuštimo, sad mi je palo na pamet. Nisam navikla da ih ljuštim. Malo smo se naučili, bilo bi super da sam razmišljala o ovome, uzela velike krompire, ali ajde, može i ovako. I sad ćemo da iseckamo naše krompiriće sitno. Koliko god sitno želite za vašu čorbicu. Ja volim kad su u čorbi da su ovako baš sitni. Tačnije, ne baš nešto ultra sitni. Ali onako, ne ni veliki. Dobre veličine da stane lepo na kašiku. Odlično. Naša slanina, kao što vidite, se skoro već ispekla, tako da ćemo dodati krompir. Zaboravili smo beli luk, sad ćemo i njega. Znate, najbrži i najlakši način da se oljušti beli luk. Izgnječimo boga o njemu. I tako kad nam je izgnječen beli luk, ja ga samo istečem na šnitiće. Možete naravno i u onu gnječilicu ga staviti ili ga iseći kako god volite. Ja prosto volim ovako da se malo oseti. Gde nam je? Malo nam se polepilo, sipat ćemo vode. Naš krompir ćemo lepo posoliti i pobiberiti. Tako. U ovo ćemo dodati naše kukuruza. Dok nam se ovo malo prži, opet ćemo staviti vodu da proključa i vratiti slaninu u frižider. Uzet ćemo našu tikvicu, mladi luk i peršun i iseckati sve. Mladi luk, pošto pravimo ovako jednu letnju čorbu, ja ću da iseckam i stavim ovde pri početku, kada, tačnije, luk bi išao na samom početku, a njega ćemo staviti sada pre ključale vode. Ali može i na kraju, ako vi volite, onaj malo jači ukus luka. Znači, on se prženje malo izgubi, što meni lično odgovara. Vodu kuvamo zato da izigrava supu. Znači, napravit ćemo od kocke za supe. Nažalost, ovaj put nemam konkretno supu da stavim koju ću da ugrejem, nego ću da stavim vrelu vodu i kockicu supe. Vi ako imate supu i haj, bujon uvek dobro dođe. Tako. I peršunja isto odmah stavim. Ne znam kad ga vi stavljate u čorbama, ali ja volim on. Imam osjećaj kada se stavi unapred i kada ima vremena da se skuva, da svakom jelu jako lepu notu, a kad se stavi naknadno je malo... I sad kad ćemo i našu tikvicu na, tako, na kockice.
Mogli smo i manje, ajde. Tako ćemo. Hoćemo ovako malo pametnije. Tako. E, proključala nam je voda. I sad ćemo da sipamo ovde. Da ubacimo, recimo, pola ove kockice supe. Malo manje od pola. Imamo lepih začina i povrća unutra. Nije da nam je neophodno i ovo veštačko toliko, ali ajde. Malo čisto radi ukusa. Možete naravno staviti i samo vegete ili zabranjenog začina u mojoj kuhinji. Utači u mojoj kući. Ali ko voli, nek stavi. Sad ćemo to da poklopimo i ostaviti da se i da ostavimo da se kuva nakon što proključa 10 minuta i onda dodajemo i tikvice i kuvamo još 10 minuta nakon čega ćemo da ga blendamo, da dodamo pavlaku i supa nam je, čorbica nam je gotova. Ovo stavimo tu. Ovo ostalo malo pospremimo i u principu smo gotovi, idemo na slatko. Koliko imamo vremena? Pola sata. Pola sata čorba i ovo. Mislim, sad će ono još da se peče i da se kuva, ali ovi, svakako vaš posao je gotov. Recite, u kućanima na dijeti smo, nema ništa slatko i ovo je kraj. Možete da odmarate uz TV dok se kuva i radi za vas. E, proključala nam je voda. Stavljamo na 10 minuta. I onda, ja hvala Bogu, imamo ovde tajmer i onda ćemo dodamo cukine i tek posle nastavljamo. A ja prispremam sve za slatko. E? Propištala nam je piletina. Sad ćemo da vidimo na što nam liči ovaj krompir. Predivno. Idem da ga procedim i onda ćemo samo da ga dodamo. Lažem, nećemo samo da ga dodamo, zaboravila sam. Da ja krompir stavim malo maslinovog ulja u spreju, ovo je iz Lidla. Apsolutno nije sponzorisano, ali ja volim. I dodat ćemo tu i pečurkice. I one malo da se uljnu. Tako. Sad ćemo opet sve to posoliti i pobiberiti. Ako ste u fazonu, ovo jako mnogo soli. Vi stavite koliko vi stavljate, ali mi smo ludi za solju, ja imam jako nizak pritisak i meni su doktori prepisali da jedem jako slano, da ne bi padalo u nesvest, ok, tako da šta se mora, nije teško. Tako. Malo još pepera. Ovaj deo inače odradim na ovim teleskopskim našim nosačima u rirni, ali ovaj put ću izvaditi celu tepciju, čisto da je i vi vidite. Tako. Naši prelepi bataci. Potpuno sam zaboravila da ih izbockam pre, tako da ćemo sad da ih izbockamo. Malo. Tako. Uuu, krispi, već je hrskava kora. Tako. Ne znam inače da li ovaj smeta to što ga izbockamo, ali draže mi je da mi izađe sav taj sok iz piletine na tepsiju, nego kad zagrizem, mi volimo da jedemo prstima. Smatram da je piletina prosto treba da se jede prstima, ne viljuškom i nožem, tako da, pogotovo batak. Volim da me maščura ne prsne u oko. I sada, ovako samo izlijemo naš krompir, pečurke i koje god povrće smo pripremili. Svuda ga ovako rasporedimo. Nadam se da ovo snimo. Jeste? Dobre.
da štamo. U što masniji deo, to bolje, realno. Bolje će se ispeći. I ide u rernu na 20-ak minuta. Pernemo ruke. E sad ide u rernu. Da vidite malo, ne znam kako je ovo snimilo do sad, ali evo ga. Njama! 20 minuta i ručak je spreman. Znači, ne znam, ako ne pravite ovu čorbu, ako ne pravite desert, to minimalno posla, bukvalno par minutića, jel da? Sada da pripremimo slatko. Imam mali problem što ne znam za slatko ove, tačno desert, zato što imam zapisano. Za slatko, za desert pravit ćemo galet ili rustičnu pitu gde ćemo napraviti koru za pitu i na nju samo naređati voće, šećer, cimet i ispašće ovako kao pita pizza koja je toliko lepa. Znači, ne treba ništa, ne treba fil, ne treba krem, savršena je. Još ako imate malo sladoleda od gore, idealno, ali mi nemamo. Ovo ćemo napraviti da se pozdravimo malo od leta sa ostacima bresaka i možda par šljiva jer ih imam trenutno pa me malo gledaju ovde iz ćoška. Ali za početak moramo napraviti naše testo za pitu. Uzet ću moj mali mikser. Palite. E, ovako. Stavit ćemo ovako. Kaže 250 grama brašna, napravit ću pola mere, znači 125 grama brašna. Ja pripremila šećera, treba mi šećer u prahu, to sam zaboravila. 50 grama šećera u prahu. Jiii! Taman, neverovatno. 50 grama putera hladnog i jedno jaje, to jest jedno žumance, zato što pravimo pola mere. Sad ću da vam snimam dalje. I sad skaću puter na kockice. Malo mi se razbilo jaje. Tako da ćemo ga umućkati. I umjesto jednog žumaca da staviti samo prosto pola jajeta. Op. Ugasila nam se čorbica, to znači da je vreme da joj dodamo cukine. Vruće. Usput kad je frka s vremenom, obavezno izgubite varjaču s kojom ste radili, da morate da tražite novu. E, prelepo. I sad ćemo to poklopiti i vratiti da se kuva još 10-ak minuta. Naš mikser ćemo da stavimo u struju. Uzet ćemo tepsiju na kojoj ćemo peći i papir. I spatulom ćemo izvući naše testo. Predivno. E sad imamo 100 kade, uzela bih dupli papir pa bih razvijala ovo testo sa oklagijom, ali pošto smo malo tanki sa vremenom, morat ćemo ovako rukom da ga rastanjimo. Kod pite uglavnom ne treba puter da se hladi, zato on treba i hladan da se radi. I ako nećete mikserom i ako imate ovo, možete i sa ovom spravicom. Ali tek to zahteva mnogo vremena, tako da ćemo mi ovako. Moram je sa papirom malo rasravnati, da ne bude jako neravna. Kao što vidite, sa papirom preko je mnogo lakši posao.
smo počeli malo da brzamo, malo je prpa. Ovo ćemo staviti na brzaka u zamrzivač i onda prelazimo na fil. Što se tiče fila, ja ovde imam jednu bresku, jednu nektarinu, koje ću sada da isečem. Ja, ako niste primetili, volim da sečem sve na kockice. Najslađe tako. Ali naravno, znači, breskva i nektarina mogu se seku i na šnitiće i u principu kako god volite, hoćete. Ja sam voljela, volim od borovnice da pravim ovu picu, samo što trenutno nemam jer smo je pojeli u smutijima. Ali borovnice, kajsije i tako to voće koje ne moraš ni da sečeš, maline, jagode, koje samo bukvalno naređaš na koru, uj, savršenstvo bukvalno. Naravno, opereš, ajde sad, to ne mora ni da se pomene, nadam se. E sad, koje god da ste voće odabrali, u ovo ćemo da sipamo ovako. U njega ćemo da sipamo jednu kašiku skroba, čisto da pokupi višak sokova koje će izaći iz samog voća. Stavit ćemo jednu, možda pola kašike, ajde, šećera. I ja moram pola kašike brown šećera. Joj ne, izvinite, nisam snimala. Pola kašike brown šećera, ali evo to tako izgleda. To ćemo malo lepo promješati. I ono što ja jako volim uz brasku, a to je cimet. Stavit ćemo i cimet. I sve lepo promješati, možda malo još cimetom, taman. Kako bi ova pita bilo sve više osvežavajuće, ja ću da dodam moj tajni sastojak. A to su ove Lidlove, ovaj video stvarno nije sponzorisan Lidlom, obećavam, znači da me Lidl nikad nije sponzorisao, a definitivno ne sada, ali ovi lemon peels od limuna, korice, ušećerene. Ja to toliko volim, ljudi moji, ove obožavam bukvalno i uvek imam u frižideru, to može mama moja da potvrdi, da toliko lepo osveže svako jelo kojem treba osvežavanje. Napolju grmi haos. I ovo ćemo samo da izručimo na našu koru i to je to. Vidimo koliko još imamo ovde, imamo još 4 minutića. Odlično, ćemo da posklanjamo. Koliko imamo još? 7 minuta! Izvadit ćemo našu pitu iz zamrzivača, izručiti fil na nju. Sve. Sve mi daj, sve što mi pripada. Do skoro kraja ćemo ovo izravnati. Ne mogu da verujem da smo taman isekli. Čuda da se dese. E? I sada ćemo napraviti onaj rustičan izgled, vidite kako se od zamrzivača već pita, već kora svrnula. Ovako ćemo papirom da pozatvaramo našu pitu. Znači, ako imate vremena, ovo napravite malo unapred pa je stavite u frižider i onda će ovo sve biti mnogo lakše i brže. I lepše će se ona za ohladiti i svrnuti nego ovako na frku u zamrzivaču. Ali dobro. Tako. Može i na frku. Ovoga. Poslednjam. I evo koliko slatko izgleda. Sad ćete se one polovine jajeta, sad ćemo njime da namažemo koru s ove strane. Ovo je naravno nije neophodno, ali što da ne. Ja volim da pospem šećerom i tu koru. Ona bude onda onako lepo hrskava, lepa.
I ne volim kada neko ostavlja koru. Onda prosto moraš napraviti i koru da bude ukusnija. Kao što koru za picu namažem sa puterom i belim lukom i solju, onda niko ne ostavi koru. Piletina gotova. Pogledajte vi, taj ručak spreman, bukvalno. Moram da vam se izvinim, pauzirala sam zato što mi se pregrela kamera. Ali, kao što vidite, ništa nismo dirali. Piletina je tu, naš ručkić, naša pitica je tu, čorba je identična kao što je bila. Znači, samo koliko sam je zamijenila je bateriju. E, sada ćemo da stavimo našu piticu da se peče na 175 stepeni sa ventilatorom na 10 minuta. Opa! Zaboravila. Njega. E, vidim sada da smo na 2-4. Uj. Mala prevara sistema, malo je stigla rena više da se ohladi nego što bi stigla da smo odmah gurnuli, tako da bismo morali malo da je veštački hladimo, ali valjda ćete mi oprostiti ovo jedno. Sada ćemo da završimo našu čorbu. Kutlačom ćemo da izbacimo deo. A ovaj ostatak ćemo da upiramo našim ručnim blenderom. Dobro, pošto nemamo više vremena, to je dosta. Da vratimo ostatak. Naravno, ako vi želite, možete upirati u cijelo. I unutra ćemo da sipamo. Ne! To je to. Ali, evo, samo još da sipamo pavlakicu. Ja ove sastojke, uglavnom kod čorbi, prosto nikad ne merim. Pavlake sipam. U odnosu na to koliko smo na dijeti, koliko šta. Op. Ja se izvinjam, malo sam žužila, gdje ste vidjeli. Promjenu, lijepu promjenu boje. Ali to je to. Naša čorbica je spremna. I tako smo za sat vremena, naravno, pita nije još ispečena, ali morate prvo ručati. Znači, dok vi pojedete ovu čorbicu, dok vi pojedete krompiriće i piletinu i sve, pita će uveliko biti spremna i prohlađena. Savršena za konzumaciju. Ja ću sad sačekati samo da se ispeče i da probamo sve, a za to vrijeme ću da spremim sa ovaj haos zato što me ubija. Naravno, napravili smo brdo haosa, onako, ako to može tako da se kaže. Naravno, ovo je mnogo lakše kuvati generalno i raditi bilo što je mnogo lakše kad vas ima dvoje ili kogod prosto da vam pomaže ili ako radite sami, onda da krenete na vrijeme i da ne žurite ili da napravite ovoliko hrane za jednu osobu, jel da? U svakom slučaju, moj momak i ja kada kuvamo sve ovo, to je konstantno sve čisto, jer uvek jedno dok meša, drugo briše, pere sudove, sprema, rasprema, tako da i naravno, vrlo retko kuvamo sa tajmerom aktivnim, ali da, u svakom slučaju, bilo mi jako zabavno i drago mi je da sam uspela za jedan sat, mislim sad ajde ovu pauzu zbog kamerice, to sa sve snimanjem i pomeranjem ovog telefona mislim da bismo uspeli i da ispečemo pitu i da uradimo sve tačno za tih sat vremena, da nisam morala da brinemo o kadrovima i svemu ostalom, ali bilo mi jako zabavno, drago mi je da smo uspeli, mislim, nadam se da ćete mi oprostiti to što nije pita ispečena, ali nećemo je odmah jesti, tako da to je valjda u redu. I to je to. Ja ću sada da raspravim, a onda se vidimo da probamo sve. E, gotova nam je i pitica. To je radivno.
Interesantno je koliko drugačije izgleda kada testo nije odstojalo jedan dan u frižideru, što uglavnom meni kada pravim ove pite odstoji. Skroz je kao, moram proveriti još jednom da li sam sve sastojke dobro prepolovila. Ako nisam, ja ću vam napisati ovde u tekstu. A okačit ću vam takođe fotografiju prethodnog leta koju sam pravila sa borovnicama i kajsijama. Da vidite da ipak je malo drugačije izgledao. Ne znam da li smo ga zbrzali i nešto promenili, ali mislim da će svakako da bude ukusan, zato što ne može da ne bude s tim sastojcima preukusan, realno. I odelo je mnogo dobro, iskreno. Tako da, Sada nam je sve spremno. Uspeli smo za sat vremena. U principu, mi smo radili sat vremena. Rirna je radila malo duže. Produžila sam čak pitu još 10 minuta, tako da se ona zapravo pekla 20 minuta, što mislim da je takođe dovoljno da se jede i čorbice i meso, da se dođe do slatkog. Tako da mislim da smo okej. Preostaje samo da probamo. Da probamo šta smo napravili. I jedan batačić. Par krompirića. Par pečurkita. I da probamo naš slatkiš. I seći ćemo ga kao picu. To je to. Vidite kako to lepo izgleda. Savršenstvo. I sada trenutak istine, prosto da probamo šta smo napravili. Jako me zanima ova čorbica, prvi put je pravim. Razmišljala sam da možda stavim grčki jogurt ili kiselu pavlaku umjesto pavlake za kuvanje. Ali ajde, pošto je prvi put, da poštujemo recept, a sljedeći put ćemo mijenjati. Koliko lepo. Samo verovali ili ne, fali mu soli. Moja mama u ovom momentu je zabolala glava koliko sam sipala soli, ali dobro. Prelepo, savršeno slano, kremasta je, jako je ukusna, ja obožavam gomilu povrća u čorbi jer ga inače ne volim toliko i onda gde god može da se smulja da meni ne smeta je moje omiljeno. Tako da jako sam zadovoljna i ja sam ogroman fan kukuruza, kažem vam, planirala sam da stavim ovde svež kukuruz. Ali smo ga pojeli. Skuvali i pojeli, zaboravili. Tako da uvek imam u zamrzivaču smrznutog kukuruza. To prosto mora. Kod mene mora. Čorba je 9 od 10. Možda, znate šta bi ja još dodala? Rendani sir. Gaudu. Od gore. Mislim, sad to ne bi bilo baš toliko zdravo. Ali i ne bi bilo toliko dijetalno. Ali ja obožavam sir i mislim da bi se u ovoj čorbi tako uklopio, da bi tako mu dao još tu malo te neke jačine, punoće ukusa, da bi napravio savršenstvo, ali i ovako je savršena. Ja ću vam ostaviti tačan recept u opisu. Kao što ste vidjeli, ja sam merila slabo, otprilike. I pavlaku smo na kraju, nakon što je zvonio alarm, tačnije tajmer, sipali tako. Koliko smo sipali, Bog zna koliko sam sipala, ali ja uvek kuvam po osjećaju, osim kada snimamo, tada nekada merim, a nekada i tad kuvam po osjećaju. I smatram da je tako prosto zabavnije kuvati i tako mi je naporno kako je nekim ljudima. Ovo ćemo poklopiti. Inače, ja sam uspela da počistim sve dok se pitica ispekla. Čak sam i sudove donekle rešila. Ostatak ću velikodušno da ostavim da zajedno sa momkom završimo kada se on vrati. A sada da probamo dalje. Prvo jedan krompirić. Da vidite koliko je mekano. Najbolji krompiri. I time što ih potopimo u tu vrelu vodu, napravi se unutra kao
pire, bukvalno. I onda uz ovo malo masti od piletina što pokupi, koje je savršeno, ovo nam je ubedljivo onako naše jelo koje baš, baš često pravimo, jer je savršeno i toliko jednostavno, toliko se brzo napravi, možeš da gledaš usput šta god hoćeš, bukvalno samo da trpaš na tepsiju i ispečeš i to je gotovo. Naravno, apsolutno, većinom dana ne jedemo čorbu i ne jedemo ništa slatko posle. Evo, uglavnom imamo slatkog sa snimanja, tako da samo jedemo što ima. Ali ovo, najbrže, najlakši ručak. Ako ćete išto dolga da pravite, napravite ovo najjednostavnije na svetu i možete staviti ako volite brokoli, ako volite bilo koje povrće. Znači, u principu, bilo koje meso, ako ste kao moja mama i ne volite piletinu, ja obožavam i smatram da su batak, karabatak na kosti najjednostavnije i najlepše i najukusnije. Lepo bude sa krilcima, lepo bude i sa belim mesom, pogotovo što se ono i kraće peče. Znači, mogla sam i to da odabram da kraće pečemo, ali nisam tela jer je ovo bolje. Ali bude, bude lepo i belo meso. Sve, u principu, kad god vam fali vremena u kuhinji, Rerna je vaš najbolji prijatelj. Znači, možete da strpate sve u Rernu i da radite 100 drugih stvari. Ja se toliko puta do sad stavim u Rernu nešto da se peče i onda se šminkam. Odeš da se istuširaš. Možeš da uradiš 100 stvari, bukvalno. Samo je bitno na vreme krenuti. Znači, i to je sve. Ovo konkretnog posla tvog ima minimalno. Pečurkica, savršeno ispečena. Pečurka je pečurka. I sad ćemo da sečemo u piletinu. Kažem vam, ja jedem prstima. Smatram da je tako ukusnije. Piletina, savršeno ispečena. Nema šta da se kaže. Sočna, začinjena, hrskava joj je korica. Znači, kad grizete, imate taj hrskavo spolja, a mekano, sočno unutra. Uvek je savršeno ispečena. Znači, 200 stepeni, 40 minuta. I samo naređate batak i ništa im naredite, samo im stavite začin od gore, koje god volite, ja volim ove. To je to. Najzahvalnije jelo na svetu. Najzahvalnije. A obično, moj momak nešto što je pravio sa mnom, bio kao, wow, obično se ljudi oduševe, kao to sad deluje, jo, pa to je sad ispečeno, ne znam šta, kao neka muka stilna, a ne postoji jednostavnije jelo. A deluje kao, bravo, konkretan ručak. Ostaje nam naša pitica, pogledajte kako je to slatko. Imate ovaj ovde jastučić prelepote, tu isto ima i soka od voća, ima i voća, uš, savršeno. Ja nemam trenutno sladoleda, nažalost, znači inače stavim to od gore kuglu sladoleda, nekad i kuglu šlaga, ali nije mu neophodno, stvarno. Njami. Kod ovih galeta je jedini problem pokušati da ne pojedeš sve odjednom, jer je savršeno. Ja ovaj presložen deo korice volim ovako da podignem. Da jedem tako kao picu, bude tako lepa, hrskava. Nemam reči. Sada dok još ima bresaka, sad su tu šljive, dok još ima malo malina, malo borovnica, nema malina više, dok ima borovnica, je vreme da se pravi ovaj kolač, da se oprostimo skroz od leta i od letnjeg voća, jer onda ćemo da jedemo pola godine banane i jabuke i ništa drugo. Možete, naravno, ako koristite neko voće koje manje pušta vodu od ovih bresaka, možete izbaciti skrob, jer se on ipak malo osjeti. U većini ne smeta, meni, na primjer, najviše smeta kada se osjeti malo ta tekstura skroba. Ako ste, kao ja, izbacite taj skrob, volila bi da ga nisam ni stavila, jer su breske svakako pustile sok, nismo ih kuvali unapred, znači ako smo ih samo stavili na koru. Tako da, a meni to ne smeta lično. I ja ne bih stavila skrob. Svi stavljaju skrob u to voće i ja to vidim na svim receptima prosto da je to tako, da se to tako radi, pa sam evo i ja, kucvi Turci, ali volela bih da nisam stavila, kao što prošli put nisam stavila, jer imam osjećaj da je prosto bolje. Tako da, to je moj savjet, vi kako hoćete. Većina ljudi, moja mama na primjer, nikad ne osjeti taj skrob koji meni smeta i njoj ne smeta, tako da ona voli da se to pokupi. Možete naravno staviti malo griza da to pokupi i mamin savjet koji ja apsolutno nikad ne poslušam, ali ga znam, je da se na koru od pite
stavi, prvo namaže jedan sloj pekmeza, znači kuvanog pekmeza, da on služi kao barijera između voće i kore. Ja to znam i svaki put kažem da ću uraditi, nikad ne uradim. Znači, može i bez. Bolje sa, ja verujem. Sve sam vam rekli, sad sve znate. Nadam se da sam vas malo inspirisala, oni koji uglavnom nemaju vremena da kuvaju i puno rade i slično i voleli bi da više kuvaju, ali mislim da nemaju vremena, da sam vam pokazala da sa nekim time managementom imate zapravo vremena. Napravite, bogom, i ovo može za cijelu porodicu, napravili smo čorbe, mislim za nas dvoje će biti jedno 3 dana, da sam sama bilo bi nedelju dana hrane. Sve je moguće, znači treba samo da znate gomilu tih recepata koje su jako laki, jako brzi da koristite rernu. Ako nema rernu, postoje one male rerne, opet iz Lidla, bože dragi, znači video je stvarno nije sponzorisan. Ove, u Lidlu ima jedna mala rernica koju sam ja kupila, bila za kukićino jednom kada su nam pregoreli grejači u obe rerne. To je bilo jako, jako teško vreme, jedan dan je bilo jako strašno. Ta mala, posle sam je koristila u mom prethodnom stanu jer tamo nisam imala rernu, niti sam imala mesto u onoj maloj kuhinjici za rernu. To je ovako jedna mala rerna veličine mikrotalasne koja peče savršeno. Ja sam u njoj pravila batake i krompire, moje omiljeno. Čak sam jednom pekla i kukije i jednom sam pekla i hlepčiće. I ispalo je super zapravo, tako da ta rerna je nekih 7-8 hiljada. Bar je bila toliko. Ima je ponekad, kao što u Lidlu to tako ponekad ima, ponekad nema. Tako da, ako nemate rernu, predlažem vam da kupite tu malu rernu ili eventualno fritezu na vruć vazduh, to jest kao fritezu bez ulja. To nije friteza, to je konvekciona rerna. Samo što je mala i ima tu malu posudicu i dosta je skuplja od ove rerne. I ja nemam nikakvog iskustva s njom, to ovo znam samo sa interneta, tako da... Nema moju full preporuku jer zaista nisam još isprobala air fryer, ali to je to. Mislim da sam vam sad napričala i šta vas je zanimalo i šta vas nije zanimalo. Ako želite još ovako brzih recepata, napišite mi u komentarima. Ja imam još bržih, ovo sam htjela da bude full obrok i da bude ovo moje omiljeno, jer da sam gde bi ga u koji drugi video uklopila. Morala sam ovo da podelim sa vama. Ali imam još i bržih recepata, naravno, koji... kada baš imate malo vremena, kad morate za 10 minuta da jedete, može da se napravi za sve tih 10 minuta. Ako vas to zanima, ostavite mi u komentarima. Ako ne, nema veze. Najverovatnije sledeće nedelje, 3 generacije, ne obećavam ništa. Nadam se da će biti. A ako ne, opet ćete se družiti sa mnom. To je to. Hvala vam puno što ste me gledali. Volite se, čuvajte se i kao i uvijek ostanite debeli. Ćao!